Njegov život su instrumenti koji su mu u životu doneli mnogo toga. Kao i većina svojih vršnjaka u to vreme, kao šestogodišnjak želeo je da se oproba na gitari. Uprkos svojoj želji, na nagovor majke počeo je da svira prim. Zatim su usledili bas prim, klarinet, saksofon, frula, vojvođanske i bugarske gajde i kaval. Na eto neku prevaru, da tako kažem, moje mame i prijatelja Čika Baneta, koji je moj, da kažem, učitelj, na tamburi, on je meni, da kažem, uvalio prim, da tako to, ako prosto kažem, on je dao meni prim, to je mala kao gitara za početak, to ćeš ti moći eto, da ti to lakše držiš, da se tako možeš lakše kao svirati na tome jednostavnije. I eto za početak to, pošto si ti mali, onda kad porasteš, onda ćeš ti dobiti veću gitaru, pa će to biti bolje. I naravno ja sam naseo na to kao šta i svako dete, to je meni bilo sve interesantno. I, i tako je počelo to neko moje zabavljanje s tim instrumentom. U početku je to bilo stvarno samo zabavljanje i neko druženje. Časovi su nam trajali po nekoliko sati, nikad nije bilo kraja, jer ja nisam htio da vežbam, naravno. I ali eto, to se s godinama negdje iskristalisalo. Počeo sam onda dalje da se razvijem u nekim drugim pravcima, fakultet i tako dalje, neka ozbiljnost. I eto, na kraju se završilo sa 10 instrumenta, tako otprilike. Bez obzira na struku, 27-godišnji Miloš Kostić iz Stare Pazove tokom više od dve decenije svira na oko 10 instrumenata. I kako kaže, želja mu je da svoje znanje usavrši na još po kojem instrumentu. Prvenstveno je najviše uticala moja majka, koja se bavi izučavanjem muzičke i narodne tradicije našeg naroda već dugi niz godina. Mislim da aktivno se bavi nekih 40 godina amaterskim radom i ponosan sam stvarno jer je do sada izdala i nekoliko knjiga i raznorazne druge publikacije koje nisu da kažem samo knjige, već naučni radovi raznorazni. I ona je negde na mene najviše uticala u tom smislu da sam pored nje počeo i ja onako da se interesujem za to sve više i više, da želim eto da probam, da kad je radila knjigu Moj Srem, ja sam bio mali u tom periodu dok je ta knjiga nastajala. Tamo 90. godina. Naravno, kroz vreme ta knjiga je rasla, razvijala se, mi smo svi napredovali svirački, tehnologija je napredovala, sve se negde razvijalo i na taj neki način, kroz to eto, neko vreme, kroz stvaranje te knjige Moj Srem i po mog obilaska terena dok se prikupljala građa, ja sam negde počeo sviram tamburu uz Čika Baneta, uz nju na terenu, uz te ljude koji su tamo koji su svirali za nju i u kojoj ona snimala i tako dalje. I na taj neki način se tu još dodatno to razvilo. Meni to bilo jako interesantno da je to prosto shvatao sam kolika je važnost toga. Ne u tom trenutku toliko koliko sad shvatam, jer naravno bio sam jako mali, ali nije bilo to interesantno. Iako je na nagovor svojih roditelja krenuo da svira na primu, svoju ljubav prema tradicionalnoj muzici usmerio je na savladavanje tehnika sviranja na tradicionalnim instrumentima. Naš ovde komšija Miša, koji u Gracu, koji je profesor sad tamo na akademiji, na jazz akademiji, on je naprimjer na mene uticao, rekao je, ma šta će ti ta tambura, to tebi, to je bez veze, to, ništa to ne valja, ti uzmeš klarinet, to je pravi instrument i tako. Na taj neki način je mene zainteresovao i rekao, negde, ma to je prevaziđeno tambura, ti treba sviraš klarinet. I sad je meni to bilo, ma kako to sad, on meni da kaže da je to prevaziđeno, kad je za mene tambura bila sve i sjaj, to je prosto bilo nedodirljivo. I naravno, eto, zbog tog nekog dokazivanja i njemu i sebi i svima drugima da ja mogu i klarinet da uzmem da sviram, eto, počeo sam, na primjer, eto, to je jedan od razloga. Onda saksofon opet za potrebe folklora je bio, baš samo zbog potreba folklora. A onda sam eto i uzeo da naučim samo jednu melodiju i na kraju sam počeo da ga sviram isto tako bez... Eto, kažem, sve to negde vuče jedno drugo, onda prosto je teško odgovoriti da li je samo neko određen uticao na vas ili nije. Miloš se seća svojih prvih početaka i svog omiljenog instrumenta. Počeo sam, tako mislim da je bilo 6-7 godina kad sam počeo da sviram prim. On je bio prvi, njega sam svirao dosta dugo za potrebe tamburaškog, gradskog tamburaškog orkestra. Odnosno, tada nije bio gradski tamburaški orkestar u Staroj Pazovi, već smo bili pod kulturno-umjetničkim društvom Branko Radičević ovde i radili smo dosta dugo pod tim nazivom, znači pod tim, da kažem, krovom. Onda sam opet za potrebe tamburaškog orkestra u nedostatku tamburaša, bas primaša, za neke koncerte uzimao da sviram bas prim. Isto opet bez ikakvih posebne pompe, što bi se rekla, sam to uzeo na jednoj probi, seo, odsvirao, video sam da to može, jer je za mene to bilo slično, iako su svi šuđali kako sad uzmeš prim, uzmeš bas prim, to je, pa mislim, to jeste
teoretski isto, mislim, isti su instrumenti, različiti su štimovi, ali nisu iste, nije isti način sviranja na njima. Tako da se i to moralo, ali negde valjda prirodno je to meni došlo da ja to mogu da sviram i da to meni jednostavno ide. Tako da nisam imao tih problema. I onda, kažem, počeo sam tamburu, ne znam sad tačno da li je to bilo možda posle nekoliko godina sviranja na primu. E onda sam počeo basprim i basprim sam svirao onda uporedo, tako prim, basprim, zavisnosti kako, kako kad je bila neka potreba. Opet kažem, u nedostatku muzičara ja sam uskakao po potrebi da sviram prim, nekad basprim. I onda je, eto kažem, došao taj trenutak, kako sam rekao pre, da je moj kolega posle jednog koncerta prišao, eto rekao, za, baš vezano za, za to da je to prevaziđen instrument i da ja treba sad počnem svirati klarinet. Sam počeo negde intenzivno se interesujem za klarinet. Prvo sam hteo da odmah kupim instrument, kako to deca odmah kupim instrument, da ja to odmah sviram, ali naravno zbog teške finansijske situacije, ne samo u našoj porodici, to jest u mojoj porodici, nego generalno je bilo sve jako nepristupačno da se i kupi i da se održava. Naravno da nisam mogao, već sam morao da pozajmljujem prvo instrument i da se snalazim. I prve neke, da kažem, korake načinio sam sa Čika Miletom, koji je inače bio šef orkestra, narodnog orkestra u Radičeviću, i dan danas je, da mi on pokazao neke osnovne, neke osnove klarineta, šta, kako se duva negde, kako se to radi, da mene to tek malo zainteresuje. Prosto, meni je bilo interesantno kako se taj klarinet, koji je tako dugačak i da kaže kako se on sad odjednom raslopio na one komadiće i ti njega spakuješ u malu kuticu, ono, 20 cm otprilike, sve to staje. Naprimjer, meni je to bilo interesantno kako se on čisti, kako to sve funkcioniše, zašto to mora tako, zašto se posebno hvata u ruke, kako se drži, kako se slapa, kako se raslapa i tako da. Meni je to bilo interesantno, ta ideja. I naravno, kasnije me naravno, počeo interesovati i kao sam instrument njegove muzičke sposobnosti. Nakon klarineta, opet, kako sam rekao, za potrebe opet kuda, prošlo je možda jedno par godina da sam možda efektivno svirao klarinet, uzeo sam opet u Radičeviću, ima jedan stari saksofon, tenor saksofon, nažalost odavno već nije u funkciji, ali je to tad bio jedini saksofon koji sam ja mogao da uopšte uzmem, da vidim kako izgleda uživo, toga opet kažem nije bilo tako mogućnost ni da se kupi, ni da se vidi uživo. Onda, eto, ja sam to uzeo, sastavio jednom prilikom. Prijatelj, jedan isto kolega, Neša,
Fritz tu iz Pazove, on mi je pokazao, on je to svirao, isto priučeno onako bez nekog velikog znanja. On mi je pokazao neke osnove kako se to, kako se drži, kako se duva, kako se drži usne i tako dalje. Ja sam taj saksofon uzeo, on je bio bez malo skoro pa veći od mene, pošto je ovaj tenor saksofon jako veliki, težak i u tim godinama za mene jako glomazan, nepraktičan i tako dalje. Ali sam se snašao, sam proizveo tom, bio sam najsrećniji čovjek na svetu to veče. Da, a trebalo je, znači ja sam to veče učim da sviram saksofon i tu jednu frazu, a sljedećeg dana ujutru treba da krenemo za Švajcarsku na jednu smotru na kojoj ja treba da osviram tu frazu. Znači nikad nisam svirao saksofon do tog trenutka, nisam, ne znam kako se duva, ne znam kako se svira, ne znam kako funkcioniš uopšte cijel taj instrument. U tom trenutku sam učim ga i sutra dan sedam u avion i idem za Švajcarsku u Cirih i tamo imamo taj neki koncert koji ja treba da odsviram potpuno opušteno, kao da ga sviram 100 godina. A naravno, eto, da je neko tad u tom trenutku znao da ga ja sviram jedan dan, vjerojatno bi se čudio. I prolazi taj koncert, jako je mama bila izričito protiv toga da mi nosimo taj saksofon, jer on ima duplo, ma nije baš bio teži od mene, ali skoro da je bio teži od mene. I onda je ona ipak kao, ajde idemo avionom, ali molim te, pazi ga tamo vamo. Eto, i da bi to sve prošlo, taj koncert prošlo sjajno, ja odsvirao tu frazu jednu, prezadovoljan, to je sve bilo onako kako sam ja hteo da bude. Svirao sam saksofon, što je to bilo jako interesantno, meni opet neka nova promjena, nešto me ovaj povuklo da to ovaj sad dalje nastavim da učim. Saksofona opet nije bilo ni to dovoljno, onda sam negdje opet tako za potrebe kuda, opet za potrebe orkestra, narodnog orkestra, počeo sviram i frulu. Naprimjer, ona mi je bila onako, za mene jedan specifičan instrument, mali, praktičan za nošenje, za svirku, može da otvira sve kao i svaki drugi instrument. I onda meni to bilo interesantno, eto, zašto bi ja nosao sad saksofon ili klarinet, kad mogu nešto da stavim u unutrašnji džep i da odem na svirku i da se vratim s nje bez da se oznojim. I naravno opet sam to učio tu nešto od Neše, nešto od Čikamileta, polako negde se snalazio sam, kupio neke fazone kako to može da se svira. Naravno danas već kudi kamo sad već mogu i sam da se snađem za neke stvari koje nisam u tom trenutku znao. Puno mi je pomogao i moj dobar drug Darko Prelić koji je prva frula Srbije, sad on mi je stvarno puno pomogao na razno raznim tehnikama i duvanja i stakata i tako dalje, sviranja na fruli generalno.
nakon Frule počeo sam da se zabavljam za gajde. I opet, naravno, za potrebe kuda. Ne samo kuda, nijedno posebno, nego za potrebe folklora. Onda sam počeo gajde. Bilo je prvo opet moja neka odbojnost prema troglasnim, vojvođanskim troglasnim gajdama i velikim bačkim, ili kako ih već ko zove. Ja sam se interesovao za južnomoravske, odnosno svrljiške, u stvari južnomoravske zapravo, makedonske i južnomoravske gajde, koje su dvoglasne gajde. Ali, eto, sticajem nekih okolnosti na seminaru koji se održava u Vrdniku, nije se u tom periodu radile te dvoglasne gajde, jer nije bilo učitelja koji bi to mogao da nam prezentuje. Već je bio Maksim Udrinić iz Sivca, koji je radio troglasne te vojvođanske gajde. Meni je to u startu bilo neka odbojno, zato što, eto, ja ne mogu to dociram, to što se zapravo sve može sad, ne znam, jelo dugme, ne znam šta je svirao, ima tamo neki foršvil koji je nama bio interesantan i tako dalje, ili neke druge stvari vezano za folklor koje su bile u tom trenutku nama interesantne, koje smo čuli, na primjer, negde neko svirao, pa smo mi želi to isto, ali eto, opet kažem, zbog nemanja prosto novca da se kupi sam taj... same te gajde, morao sam eto da počnem da sviram te troglasne. Kažem, morao, jer to u tom trenutku za mene bilo strašno, sad ja moram da sednem, da to vežbam. I počeli smo prvi dan, mislim, posle jedno dva sata ja sam to prosvirao kao da sviram isto jedno, ne znam, neku godinu, valjda spontano, ne znam eto kako se to desilo, uzeo sam gajde, počeo sviram, objašnjeno mi je kako šta funkcioniše, kako se duva, kako se pravi stakato, kako se... štimaju gajde i tako da je te neke detalje, pa smo čak učili kako se prave piskovi i tako da je. To je sve onako mene negde zainteresovalo, da sam već počeo shvatam suština, nije samo u tome da gajde budu, da se one sad može asocirati njima svašta nešto i da je to posle ostaviš. One traže neverovatnu pažnju tokom i samog sviranja i pre sviranja. Vi da biste naštimali troglasne gajde, treba vam nekad sat, dva vremena da ih naštimate za sam koncert. Tek tada su one spremne. I retko kad da možete da uzmete te gajde, u tom trenutku uzmete, naduvate ih i krenete svirate, a da one štimaju i da funkcionišu. To je u 95% slučajeva neće biti dobro. Biće u falšu, biće raštimane i tako dalje. Onda je to bilo negde neka sledeća moja distanca da to naučim da sviram kako treba. Učio sam od Čika Maksima. Onda sam negde usput, kad sam već malo stekao neku rutinu, uspeli smo negde iz neke raznorazne snalaženja, poznanstva i tako dalje da kupimo i bugarske gajde koje su za mene bile stvarno, koje su sjajne gajde. Mislim, generalno dvoglasne gajde, ali su sa neverovatnim mogućnostima, brzinom sviranja, opusom tonova koje imaju, znači oni imaju nonu tu proširenu s kojom možete da odsvirate bukvalno sve. To je znači 9 tonova na gajdenici, gde stvarno vrsan bugarski, na primjer, neki instrumentalista može na tim gajdama da odsvira šta god hoće s polutonovima, s celim tonovima. Znači, ne postoji stvar koja ne može da se odsvira na tim bugarskim gajdama. I za mene je to bilo interesantno baš zbog toga što su one sjajne i šta je kod njih druga dobra stvar, zato što te gajde se jako teško raštimaju. Imaju neke čudne piskove od nekih materijala koje mi ovde nismo još usavršili, nismo jednostavno radili na tom. Mislim, niko od majstora koji se bavi time nije usavršio to do takve perfekcije kako su Bugari napravili. E, sad ja kažem, ne poznajem toliko sve te instrumente jako dobro da mogu sad do detalja da pričam o njihovim karakteristikama, ali eto, to su negde neke osnovne karakteristike.
Nakon gajdi došao je red i na kaval. Prvo je to bio makedonski kaval koji mi se sticam okolnosti našao u rukama, opet na tom seminaru u Vrdniku. Počeo sam onako iz natiželja, eto, da ga malo... U stvari, najveći bio problem na kavalu dobiti ton. Ton kad treba da se dobije na kavalu, on je, da kažem, 90% posla na samom kavalu da se dobije ton i da njega konstantno održavate. Da ga, znači, duvate i dok ne izduvate ton i kad ponovo krenete da duvate, da opet imate ton. To je najteže na kavalu. I onda sam negde se to trudio da naučim da taj ton bude konstantan i to je najteže bilo. Mislim, za to mi trebalo jedno 2 godine, čini mi se, samo tog vežbanja da na kavalu imam konstantan ton. I onda sam opet kroz neko vreme došao i u posjed jednog bugarskog kavala i tako da sad imam kolekciju, što bi se reklo, imam 2 makedonska, 2 bugarska kavala na kojima rado sviram, ne tako često jer potreba za kavalima nije takva da prosto za sad, eto, ponekad negde u nekoj među tački orgestarskoj ili nešto slično ili baš nekoj folklornoj numeri koja baš zahteva takve duvačke instrumente, odsviram po neku frazu, ali uglavnom je za sad to svedeno na, eto, tako sporadično negde neku melodicu ili neko kolo ili nešto slično što je prilagođeno kavalu. Kako i sam kaže, danas se ne kaje i zahvalan je roditeljima koji mu pružaju podršku u onome što radi i onim čime se bavi. Moji roditelji su tu konstantno negde, ne kažem, bili uporni, insistirali. Nije me niko pritiskao da to nešto ja uradim, ali je negde stalno se od mene tražilo da to može bolje i da to može da se prosto, da se postigne. Bilo je teško u nekim momentima i osnovna škola i niža muzička i srednja muzička i srednja ekonomska. To je jako naporno i znam koliko je teško, verovatno i mnoge moje kolege koje su isto tako uporedo išle neke 2 škole, ali definitivno da nije bilo podrške mojih roditelja koji su i razumeli trenucima kada ti jednostavno ne želiš da učiš, ne želiš da radiš, ne želiš da vežbaš. Jer ako ne vežbaš jedan dan u toku nedelje, jednostavno je nemoguće da nadoknadiš to posle i da vežbaš neprestano posle, taj jedan dan ti je jednostavno izgubljen. A šta savjetuje mlađim generacijama i svojim vršnjacima? Moj savjet svim mojim nekim možda eventualno mlađim kolegama ili nekim ljudima koji se možda opredeljuju ili tek sada kreću i misle da su zakasnili ako imaju 20 godina ili ne, uopšte nije tako. Znači, mogu da počnu da sviraju i sa 30 godina, naravno da im je lakše da krenu da sviraju sa 5, 6, 7 godina, ali nije nikad kasno, prosto mogu da počnu da sviraju i sa 20, i 25 i 30 godina. Nikad to neće, jednostavno ako imaju tu želju, oni će to nadoknaditi i u tome će biti sjajni. Miloš Kostić ističe šta je najveći problem instrumentalista koji sviraju na većem broju instrumenata. Ni na jednom instrumentu ne može biti niko dovoljno savršen, odnosno ne može biti perfektan, da jednostavno može da uzme i da svira sa klarinetistom, svira pandam s njim, da prosto bude egal u kvalitetu sviračkom i isto tako i sa saksofonistom, sa gajdašem. To je neka boljka nas instrumentalista koji sviramo veliki broj instrumenta. Na svakom instrumentu smo dovoljno dobri da možemo da odsviramo veliki deo nekog programa ili nekih zahtevnih melodija, ali ni na jednom nismo dovoljno dobri da možemo da kažemo da smo apsolutno nenadmašni u tome, da smo najbolji. To je problem. I zato negde mislim da kolege koje počinju da sviraju, odnosno žele da sviraju veći broj instrumenata, treba da to imaju na umu, jer bojim se da smo, ja tada isto u tom periodu kad sam bio mlađi, interesovalo me sve, pa sam naravno uzimao ovaj instrument, onaj instrument i tako dalje, da je to nekako zamka za nas.
da sam se bavio samo klarinetom ili da sam svirao samo tamburu, ko zna gde bi danas bio i šta bi ja danas radio. I međutim, eto, neka moja želja da to napredujem ja u tome, da se razvijam, da učim na mnogo instrumenta, da znam svašta, da odsviram na velikom broju instrumenta, možda me je koštala negde u tom smislu da sam malo odlutao od onog puta koji sam ja želeo u startu. Ali daleko od toga da se kajem, jer, kažem, neki broj instrumenta koji sad trenutno sviram oko 10, tako da sam vrlo upotrebljiv u orkestrima u kojima sviram. Često nije bio u mogućnosti da ima svoje instrumente, te zbog toga bio u situaciji da ih pozajmljuje. Svakoga dana je vredno vežbao, a seća se prve naučene pesme na svom najomiljenijem instrumentu. Kao i većini, mislim da je to bilo nakraj sela Žuta kuća, sad da zvuči možda onako smešno, ali to smo svi valjda onako bilo najprostije da se negde nauči. Prvo da se drži instrument dok se svira, pošto je to možda isto, nisam spomenuo, sad držati prim koji je mali, ali za jednog dečačića koji ima 6-7 godina, da drži prim, da u isto vreme okida žicu i da s levom rukom traži tonove, to je noćna mora, otprilike. Tako da smo se potrudio sam se u stvari tada sa čikabameta naučim nakon sela Žuta kuća i to je za mene bio onako najsrećniji dan u životu, da bi se reklo. Jer eto, to je bila neka prva melodija, naravno posle kako se valjda, bitno da se u glavi odvoji ta leva i desna ruka valjda u toku sviranja i već same ruke počnu da rade svoj deo posla. Jednostavno, leva ruka navikne se na tu poziciju i ona po vratu ide kako već ide, a desna ruka radi to što je inače zacrtano, da trza u žicu i to je to. I konstantno, kad se to vežba konstantno, dođe se do tog jednostavno lakoćete da se može odsvirati i neka bilo i zahtevnija melodija. Pored toga što je sa pojedinim instrumentima dosta proputovao i stekao mnogo prijatelja, Miloš otkriva šta za njega znače instrumenti i muzika uopšte. Od kad sam počeo da sviram prim, ja sam proputovao samo sa primom, znači svirajući isključivo na primu sve te turneje. Ne znam, preko 20 turneja sam prošao samo sa primom, što je neverovatan uspeh kad pogledate da se na turneju uglavnom vode harmonikaši, ritam sekcija, znači niko nema prosto prostora da vodi tambur. Sad naravno neki će reći, pa dobro, zašto ti mama koreograf pa si išao zbog toga, ali da, ok, naravno da jesam išao i zbog toga i neću da sporim, ali bilo je mnogo turneja na koje sam išao zato što je trebao neko ko je mogao da se snađe u trenucima, kada, znači na primu, na basprimu nije bilo bitno, da može da odsvira sve koreografije i da može da prosto popuni tu prazninu kad imate samo jedan ili dva instrumenta. Prosto to je prazno, a na koncertima fali ta snaga i fali ta neka živa muzika. Vezuju me jako lepe uspomene i neki ljudi s kojima se upoznao su sjajni muzičari, neki od njih više i nisu među živima. Nažalost, između ostalog i moj, isto naš, u stvari, ovdje sam porodično dobar prijatelj, pokojni Zoran, koji je pravio moj prim. Tada u tim godinama kada stvarno nisu imali bilo kakve mogućnosti je priuštio, ja sam imao pozajmljene stalno instrumente i tako dalje. On je pristao meni to da napravi za stvarno neke mizerne pare u to vreme. Napravio je po mojoj nekoj ruci, mog nekog hvata, snagi i tako dalje. Napravio je prim koji je meni odgovarao. Možda on nije bio savršen i nije sigurno bio savršen. Sigurno su postojali mnogo kvalitetniji primovi, dan danas postoje. Ali on za mene i dan danas ga čuvam, iako mogu da sada i priuštim naravno sebi mnogo kvalitetniji i bolji instrument. Jednostavno taj instrument ne mogu da prodam, to je za mene nešto što je ostalo od njega i nešto što on radio za mene. I eto, to je to nešto što me vezuje za taj instrument najviše možda. Naravno, i klarinet i drugi instrumenti su mi naravno isto jako dragi, ali ova eto, možda zbog toga najviše se ovako izdvaja. Tradicionalna muzika i instrumenti imaju posebno mesto u Miloševom životu. Ako bih birao između te folklorne muzike ili tradicionalne muzike i one muzike koja se tiče upravo tog tezgarenja, svakako mi je, bare meni, draža ova folklorna muzika, jer tu se osjeća mnogo prijatnije, mnogo lepše. Ipak, kad pogledate ste vi nabijeni, obučeni neku lepu nošnju ili ste obučeni neko drugo odelo koje je, ja kažem, prigodno za tu, za tu priredbu ili bilo što ili za taj koncert, stojite na bini, da kažem, posvećena je vama pažnja i vi pružate nešto toj publici koja se nalazi u sali ili već ko vas sluša. Onda već samim tim to dobije neku drugu priču i dimenziju.
ako i tugujem, najlakše negde tugujem sa nekim instrumentom, jer tako najbrže sve to zaboravim i sve to negde se brzo prebaci iz tuge u neku radost. Ako te ne ispunjava muzika, ako ti nije lepo dok sviraš, nemoj da sviraš, jer to onda će se i čuti i osetiti. A ako sviraš srcem, pa možda i nisi najbolji muzičar i sigurno da i od mene postoji nebrojeno veliki broj muzičara koji su kudi kamo bolji i kvalitetniji, mnogo bolje poznaju muziku nego ja. Oni ako ne sviraju srcem i dušom, to se čuje. Miloš Kostić je završio osnovnu muzičku školu Josip Slavenski i srednju muzičku školu Isidor Bajić u Novom Sadu. Na samom kraju otkrio nam je svoje želje i planove. Da još nekih instrumenta naučim da sviram, da ove koje sviram već negde obogatim sa nekim novim znanjem, da napredujem privatno, kao neka moja želja, to dalje moto ili želja, ali generalno da stalno napredujem, da stalno želim više, što to baš nije uvek dobro, jer negde se ne shvatimo da imamo već mnogo, ali da nam nikad nije dosta, pa onda želimo stalno još, još, još. A u stvari ne shvatamo da ono što je najbitnije neko zdravlje i neke prijatelje u okruženju, da to ne može ništa da zameni i da tu ne postoje pare koje to mogu da zameni. I da ne znam koliko zarađujemo, mi ćemo to potrošiti. To je prosto jednostavno tako uvek. Da li imali platu 20.000 ili imali 200.000, mi ćemo ih potrošiti svakako sad na ovaj ili na onaj način. Biće nam možda lakše, ali opet kažem, ako nemamo prijatelje oko sebe i tu neku podršku uvek u svakom trenutku, mislim da sve ostalo pada u vodu. Tako da neki moj moto je držati se svojih prijatelja, stvarati i sticati prijatelje kroz život, a i naravno čuvati svoje zdravlje, jer bez toga apsolutno ničeg drugog nema.